Poštovani gledaoci, dobar dan. Sa nama je Dragan Jovanović, Nojeva Lađa. Dragane, imamo molbu, na zahtev zapravo molbu naših gledaoca, komentar na Basarinu Ninovu nagradu. Može? Ne bih komentarisao Ninovu nagradu i rad Ninovog žirija s kojim sam ja odavno raskrstio, imao sam, a i na kraju krajeva još radim u Ninu i ipak je, moram da pokažem minimum lojalnosti prema Ninu i njegovom žiriju, pa ću zato samo se ostrviti ili na ovaj roman Svetislava Basare, koji već u naslovu ima jedan bolestan naslov, Kontra endorfin. Pitanje je da li bi se uopće uzeo ovu knjigu, da li bi se uopće bavio ovom knjigom, da me nisu upozorili da se Basara još na samom početku romana, malo je reći grubo i banalno, razračunava sa Desankom Maksimović. Zašto se Basara tako surovo, kao što kažete, na samom početku romana obračunava sa Desankom? Reći ću vam svakako, ali da vidite o čemu se radi, ja moram da vam pročitam i ja se unapred izvinjavam gledocima za ovo što ću pročitati. Meni je mučno da čitam to i kao tuđe reči i kao tuđi tekst. Ali Basara kaže da je Desanka poetički besprekorno nazvana Mega plači pičkom, u koju je u njeno 86, nešto godina na njeno pravo mesto u pravoj, za sada nenapisano, istoriji srpske književnosti i slikarstva smestio on. Pa mu je to malo, pa kaže da je Desanka šefica smene u pogonu domaće lirske radinosti. Da bi na kraju rekao ono što ja ću jedva prevaliti preko usta, ali moram, da bih samo izreklamirao ovaj roman ovog notornog alkoholičara, možda već i narkomana, gde on kaže da je na jednom književnom festivalu neki otrovno duhoviti pesnik Nenadić rekao Desanki: "Jeli baba, jel bi se ti jebala u dupe?" Strašno. Evo to piše na 17. stranici ovog alkoholičarskog, narkomanskog romana. Pitali ste me zašto to Basara radi. Podsjetit ću vas da je Basara jedno stvorenje koji svaki notorni alkoholičar bez ikakvih skrupula. On se, kako on kaže, da se Palavestra uvlačio Andriću u dupe, to ovde piše, pa ga ovo izvlačio maramicom, taj Basara se tako uvlačio u dupe Zoranu Đinđiću, cvilio kod njega u kabinetu, ne bi li dobio mesto ambasadora na Kipru. A kako je reprezentovao tamo Srbiju, najbolje govori to da se na diplomatskim koktelima upišavao u pantalone, naravno prvo u gaće pa u pantalone, i sad možete da mislite šta je diplomatski kor na Kipru preneo svojim centralama, svojim državama, ko je srpski ambasador na Kipru. Znači, on je to prvo uradio sa Đinđićem. Zašto je to uradio? Pa svaka pijandura može mnogo više da popije nego što može da zaradi para. Tako da ovamo kad si ambasador imaš pristojnu ambasadorsku platicu, a diplomatski magazini su puni viskija ko blata, naravno za dž. I zato je za notornog alkoholičara kakav je Basara ambasadorsko mesto bilo Bogom dano.
Pošto je umeđu vremenu potrošio i neku ušteđevinu koju je navodno dobio od nekog njegovog pokojnog prijatelja Stojkovića, koga također slučajno znam, pošto je, on spominje cifru 180.000 evra, a šta je za pijanduru 180.000 evra da propučka i za godinu dana? Sad se on uvlači u dupe šefu države, Robinu Ludu iz Jajinaca, ne bi li postao opet nekakav ambasador, makar u Tanzaniji ili u obali Slonovače, iz malo preopisanih razloga. Ambasadorska platica i viski i bato za dž, da ločeš i da se kupaš u njemu. Zašto on to sad, da li postoji još neki drugi razlog? Naravno da postoji. Basara se, da bi se uvukao u dupe Robinu Ludu, uključio se u kampanju protiv Desanke Maksimović, da se ona protera iz školskih udžbenika pa iz škola. Zašto u ministarstvu nadležnom i prosvete i premijerki Brnabić smeta Desanka Maksimović i zašto smeta Robinu Ludu iz Jajinaca? Pa zato što su oni rešili da ponovo oživljavaju kult Nemanje, a Nemanja, to ću sada reći ovako otvoreno, Nemanja je srednjevekovni ratni zločinac. Nemanja je srednjevekovni Ante Pavelić, koji je sproveo genocid nad Srbima, pošto on očigledno nije ni bio Srbin, posebno prema starovercima i bogumilima, koji nisu hteli da prime judeo-hrišćanstvo, a rekao sam već da je judeo-hrišćanstvo drugo lice satanizma. Pošto je Robin Lud, naravno to nije ni njegova ideja, digo taj spomenik Nemanji od 22 metra, jer Nemanja sada tamo u Vatikanu ili šta ja znam gde, je odlučeno da on bude simbol nekog novog judeo-hrišćanstva. Na njemu se jasno vide satanski znaci o kojima smo pričali, pre svega Levijatanov krst koji je satanistički znak, i sada oni u sred Beograda dižu tog Nemanju, ratnog srednjevekovnog zločinca sa satanskim obeležima. I naravno da tome mnogo smeta Desanka Maksimović, ja je od Miloša zovem Desanka Bogumilka, jer njena zbirka pesama Tražim pomilovanje, 66 pesama, čitajte, kupite tu knjigu, ima da se kupi, nije skupa, ili je uzmite iz biblioteke i pročitajte Tražim pomilovanje i počet će vam suze na oči, svejedno da li imate 10 ili 70 godina. Gde ona moli cara Dušana da traži pomilovanje od njega, da zaštiti ono malo bogumila i staroveraca što je ostalo od Nemanjinog pokolja. Zato ta Desanka Bogumilka smeta režimu i režimskim dupeuvlakama. Svetislave Basaro, ti si jedna gnjida od čoveka. Meni je poznata tvoja lična sudbina, koju si ti već opisao, pa ću ja biti slobodan samo da je prepričam. Tebi nije kriva Desanka Maksimović, što je tvoj otac Miroslav Basara u 35. godini, kad si ti još bio pubertetlija, prešao u islam. Nije ti kriva Desanka Bogumilka, što je tvoj Miroslav preko noći postao Sulejman. Njegov otac, a tvoj deda, Velizar Basara, general JNA, kome malo falilo da bude i narodni heroj, valjda nije dovoljno ljudi streljao,
kao Đilas, na koga si se ti i ovde fiksirao, i to ne na Đilasa, nego na Đilasovu rezidenciju u Palmotićevoj broj 7 koja te proganja. Čoveče, bolestan si. Ti si za Palmotićevo, ne 7, nego malo niže, dole, zaboravio sam da li je broj 20 ili neki, a mislim da ti treba neka i mnogo ozbiljnija pomoć nego iz te Palmotićeve, gde je, jel da, dom zdravlja za takve kao što si ti. Znači, tvoja prošlost je stvarno jadna i ne želim nikome da se desi to što se tebi desilo u mladosti, u tvojoj u tvojoj bajnoj bašti. Grozno je to da ti se desi i da si se oračara, a kamoli u takvoj maloj varošici kao što je Bajna Bašta. I ja znam kako je tebi bilo, znam da si išao u politiku, da se kao maloletno lice odrekneš svog oca, ali te Matori Vičentije, koji radi na oglasnom, a koga sam poznavao, uhvatio te za uvo, odvuko te tamo u neki hodnik i šamarao, što hoćeš da se odrekneš oca. Onda su ti šamari tebi bili malo, pa si otišao u stanicu milicije u Majke Jevrosime, koja je tu na 100 metara od politike, i prijavio si Matorog Vičentija, da te šamarao. Kad si rekao zašto te šamarao, dobio se još žešće batine. Znači, tvoje traume iz mladosti ne bih poželao nikom, pa ni tvojoj deci, ali ti ne možeš da se lečiš tako što ćeš ovako da pišeš o Desanki Maksimović poetesom nad poetesama. Pored Njegoša, koji je takođe bio pritajeni bogumil, a što se vidi u Luči mikrokozmi i što je Anica Savić-Rebac dokazala govoreći da je Luča mikrokozma gnostičko-bogumilski spis, pored Njegoša samo je još jedna, ima tu visinu poezija Desanke Maksimović, naročito u zbirci pesama Tražim pomilovanje, koja smeta ne samo vama postmodernicnim piscima koji treba da nas vodite u Evropu, vi samo možete da nas vodite u kafane 3. reda, nego smeta i svetosavcima, naravno, i oni ne daju da im se dira u njihovog srednjevekovnog zlikovca Antu Pavelića alias Nemanju. Ponovit ću po 100. put, jer vama Srbima to treba ponavljati 100 puta, da je Ante Pavelić na samrti rekao da mu je Nemanja bio uzor od državnika u istoriji, jer mu je dao primer kako uništavati Srbe, a što ste i sinoć mogli da gledate na RTS-u u filmu Dara iz Jasenovca. Ti, Basara, ja bih tebe osudio da gledaš svakog dana po 100 puta Daru iz Jasenovca i da čitaš, da napamet naučiš svih 66 pesama Desanke Maksimović i Tražim pomilovanje. Tako bi te ja kazneo, jer ti nisi ni za batine, ti si jedna trula, mešina, vreća. U svom romanu kažeš da si načetog kardiovaskularnog i nervnog sistema, ti si imao već 2 delirium tremensa, ali jedva si ostao živ u Palmotićevoj, ali veruj mi, Desanka ti zbog toga uopšte nije kriva i neka ti presedne tvoje ambasadorovanje, bilo da je u Tanzaniji ili u obali Slonovača. Pomenuli ste naslov na početku razgovora. Imam utisak da ste hteli da i njega prokomentarišem. Pa znate šta, endorfin je
nešto kao nus produkt alkoholičara koji istovremeno je lek za alkoholičar. Ja evo ekskluzivno za Južni blok saopštavam da sam od pre 3, završio sam moj roman koji ima 700 strana, prepiska Heideggera i Hitlera, i mislio sam da neću bar mesec dana ništa da pišem, sam moje kolumne ili da zanim, ali kad sam pročitao ovo sranje, toliko sam poludao da evo sedim već 3-4 dana i pišem roman koji će se zvati Edip u dupku, a bit će obračun sa ovom pijandurom, princom srpske postmoderne. Ja sam se već jednom obračunao sa njegovim guruom, Aleksandrom Jerkovim, kada je on bio toliko drzak da za moje žitije Savino od Bogumila Monaha kaže na promociji na koju sam ga pozvao, da kaže da je to delo jednog jurodivog amatera. Mada su već upoređivali žitije Savino i mene sa Bulgakovim i sa Umberto Eco. On je bio toliko nestašan da to kaže, pošto je sedao pored mene, ja sam mu rekao, Jerkove, ti više nisi živ čovjek. Ti ćeš naravno da hodaš, kao što hodaju oni koje samuraji obezglave, a telo si ide i dalje još neko vreme. To ćeš biti ti posle ove izjave. Nadam se da ste odgovorili na pitanje našim gledalcima. Bilo je veliko interesovanje. Nadam se i ja da su zadovoljni i unapred se izvinjavam što sam uzeo malte ne njegov rečnik, ali od kad sam ovo pročitao, ja 4 dana se ja tresem. Da li biste prokomentarisali, samo nema veze sa ovom temom, izbor novog patrijarha? Ja, u ime svih gađate tamo gde sam najtanji. Pa šta da vam kažem, bojim se da neću biti uopšte originalan, jer sam već sutradan je počeo na Viber da mi stiže svašta, pa i od Južnog bloka, od Ante, gde se na slici vidi kako Porfirije, kako Porfirije kao vladika ljubi ruku rimskom papi Franji. Ne bih se iznenadio da ga je ljubio i u dupe, jer je to u masonskim ritualima, ali ta se fotografija još nije pojavila, tako da to ne smemo da tvrdimo. Onda druga vest koja stiže za to, ne znam da li je poslao Ante ili neko drugi, da je Porfirije venčao Anu Brnabić. Nisam pravoslavac, ali evo, sa obe ću da se prekrstim. Čuje, kad je to uradio i kad je postao, kako se zove, patrijarh, ta funkcija je definitivno, s njom može definitivno da se briše patos, kao spačava. Kažu, to je trač, može da bude za još, da je Sveti Sava ustao iz groba, jer su tamo dole u mrtvačnici to radili. To je isto satanska zabava. Kao ne može ovamo u patrijaršiji zbog korone, a ovde nema korone, jel da? Nema korone, ali da ih obavestim. Da je Svetosavski hram obložen radioaktivnim mermerom iz Černobila. Ovo sam objavio u Ninu IHH. Tako da je, žao mi je arhitekte Branka Pešića, ne gradonačelnika, arhitekte Branka Pešića, koji je od toga umro od muke. Otkud černobilski mermer u Beogradu? To je isto za jedan roman, mnogo luđi od ovoga. Černobilski mermer je u Srbiju ušao i ugrađen ne samo u Svetosavski hram,
nego i mnoge su trgovi popločeni njime, mislim i u Nišu, je stigao iz Čilea. Kako iz Čilea? Pa mora da se zavara trag. Ko bi kupio direktno mermer iz Černobila? Nego taj mermer mora da ode čak dole do Južne Amerike, do Čilea, i onda da se kao čileanski mermer uvozi ovde. Isto se dešava i sa gvozdanom rudom koja se spaljuje u Smederevskoj železari. Ona je takođe radioaktivna. 3-4 puta sam već govorio i pisao o tome, ali Smederevci da li me ne čuju, da li im lakše da me ne čuju, da se plaše da će da izgube plate, a što će da zadobijaju razne boleštine, to nikom ništa. Oto, znači, iz Čilea stiže i gvozdana radioaktivna ruda za Smederevsku železaru, i to sam govorio na 50 metara ispred rezidencije Robina Luda u Pionirskom parku. I ako me nikad pre toga nije čuo, tad je morao da me čuje, jer sam bio na megafonu. A ima služba koja, jel da, veoma pažljivo prati to što ja pričam. Još samo za kraj jedna paralela. Izbor se održao u kripti iz bezbednostnih, da tako kažemo, razloga, opasnost od virusa. Postoji još jedna apsurdna situacija. Megamarketi, neki, rade od 00 do 24. Tu ne postoji rizik od zaraze, ali zato u dragstorima postoji, koji su prinuđeni da rade mnogo kraće. O čemu se radi tu? Pa taj megamarket, ako mislite na ovaj u Nišu, kako se Max, jel da? Da. Znamo čije je vlasništvo i taj je čovek odavno kupio i svoju slobodu i slobodu da vršlja po tržištu kako hoće, a da vas posvetim, ne znam da li to znate, on je počeo da kupuje svoju slobodu kad je Legija stavio u šaht i parkirao auto gore, i taj auto tu stojao 3-4 dana dok dečko nije pristao na reket koji je morao da da. Taj čovjek je tu slomljen i on je skupo platio to što njegov Max market danas radi od 0 do 24, dok svi drugi rade koliko? Do 8, 9. To je njegova cena, koja je naša. Ja pozivam građane, gledalce Južnog bloka, a i one druge, ako im ovi kažu, ne stavljate maske ni kad idete u markete. Znate što sam ja izmislio? Ja sam rekao, meni doktor ne dozvoljava da stavim masku, i sad oni, to je toliko šokantno, da on u šoku samo slegnu rumenima i pustim. Kažem, a i moj Alek ne stavlja masku, sem u izuzetnim prilikama, pa i ja ću možda u nekoj izuzetnoj prilici kad se sretnem sa mojim Alekom, jer tu stvarno treba staviti masku, a i kad sretnem ovog alkoholičara, ali bojim se da neću da izdržim, da ne počnem odmah da ga šutiram još kad ga vidim. Dok sve ovo pričate, gledam u naslovnu stranu, odnosno koricu knjige. Ondavde iz ovog ugla vidi se da je to u stvari glava jarca. Vide se rogovi, bradica, kako ste to primetili? njuška. Pa jeste, ovo su satanski rogovi, jareća đavolska bradica i ovo je bravo što ste mi otvorili oči. Ne bi me ništa iznenadilo da alkoholičar pripada čak i satanisti. Pogotovo što u ovom romanu pominje svog velikog prijatelja Glavurtića, koji je, što bi se reklo, kontroverzni katolik, i samim tim pripadnik satanizma. Pa vidite, ispašće
da sad ja, držeći ovu knjigu, hoću da, i ne hoti se da reklamiram Basaru, ja ga hotimice reklamiram. Knjiga košta 700 dinara. Kupite je da vidite ko je ovaj monstrum koji to piše. Ponavljam, teško je da ti otac od Miroslava postane Sulejman. Da dovede dve u šalvarama i u kuću, da majka i sin trepere, da li će te nove bule, da njih izbace iz kuće. Teško je to. Kao što je teško da ti se otac zove Murat, ti se zoveš Emir, pa onda se setiš u neko doba isto iz pre svega Propita, kao i Porfirije, Profiterije, da pređeš u pravoslavlje i da uzmeš Nemanjino ime. Pored toliko divnih srpskih imena, ti uzimaš ime Nemanje, koje uopšte nije srpsko. Ako ste gledali onaj direktni prenos, svečano otvaranje spomenika, konferancije je u prvoj rečenici rekao i hvala mu, možda će da nadrlja zbog toga što posjećam ove ljude šta je rekao, njegove šefove, a rekao je, do Nemanje to ime se ne pominje među Srbima, među srpskim imenima. Sad vidite i ovu traumu ovog drugog velikog umetnika, kome otac Murat, a on od Emira postaje Nemanja. To su takvi lomovi u mozgu, ne samo u mozgu, u organizmu, u metabolizmu, u kardiovaskularnom sistemu. Da je to, opisuje on to jako dobro i ponovo reklamiram knjigu, a oko ovog satanističkog znaka, ajde da kažem i to. Gazda Lagune, to se u Beogradu zna, je ugledni mason. Masoni itekako koketiraju sa satanistima, neki čak preuzimaju i njihove rituale, tako da ništa čudno da se u Laguni pojavi i ovakav satanistički znak na knjizi princa srpske postmoderne, od koga neće ostati ni iverje kad mu ja napišem roman koji trenutno pišem. Osim ovoga znaka, jarca, tu se nazira još jedan znak, odnosno 3 šestice. Gde ih vide? Pazi stvarno, ovo je jedna, ovo je druga i ovo je treća. Ivana, počet ću da mislim da si i ti neki satanista. Kako ti sve to ovako iz prva vidiš, a ja ćorim u ovu knjigu, evo, danima to ne vidim. Tako je, držite, iz ovog ugla se to odlično vidi. Stvarno. Pa da se ne ponavljam, Gazda Lagune je satanista, okuplja oko sebe takve i pisce favorizuje. Sad će, verovatno će početi da favorizuje i ove istopolne pisce, kojih već ima na lageru, i bilo bi veoma interesantno, da li ću to stići da napišem i taj roman ove godine. Sad dobijem ideju da napišem roman i o Ani Brljotić. Tu isto može svašta da se izvuče, počevši od njenog, šta joj dođe, oni što je bio u Jasenovcu, dođe joj neki rod, ima ona ustašu rođaka, a odavde je po mami iz ovo, kako se zva, iz Suračevo kod Babušnicu. Možeš da zamisliš lom u toj glavi. Suračevo i ono neko ostrvo tamo, dalmatinsko, ovde je Suručevo, gde je pored po Lapoticu,
gde se paganskim običajem ubijali starci kad im dođe vreme, stave mu leb na glavu, poudaraju sa motke, kažu ne ubijemo te mi, nego leb koji jedeš. Sad možeš tu kompleks Suračeva i Polapotnice i kompleks ustaškog koljača iz Jasenovca, kad se to slije u jednu ličnost, pa ti ne možeš da dobiješ ništa drugo nego lezbejku Anu Brnabić, predsednicu srpske vlade. Hvala na razgovor. Hvala što ste me slušali.